U današnjoj epizodi mi je čast da vam predstavim moje nove slušalice. U pitanju su Sennheiser HD560S, a detaljnije o njima ćemo da pričamo posle poruke današnjeg sponzora. Sponzor današnje epizode je sajt CD Key Deals. Kupite originalne ključeve popularnih videoigara kao i legalan softver po povoljnim cenama. Pazarite originalni Windows 10 Pro za manje od 14 evra koristeći kod MY25 koji donosi 25% popusta na bilo koju kupovinu. Što se aktivacije tiče, nakon kupovine preuzmite vaš Windows 10 Pro ključ. Idite u Start menu i u pretrazi ukucajte Activate Windows. Kliknite na Change Product Key link i unesite vaš originalni Windows 10 Pro ključ. Kliknite Next i sačekajte da Windows završi proces aktivacije. Sve je gotovo u par koraka. Ne zaboravite da pogledate linkove u opisu sajta gde CD Key Deals nudi još fenomenalnih dilova. Naravno, ne zaboravite da lupite like, ostavite subscribe, jer to pomaže meni i rastu ovog kanala. Zaista ste fantastični u proteklih nekoliko nedelja. Podrška je neverovatna, nadam se da se sviđaju klipovi, trudimo se da budemo objektivni, ali isto tako i da skritikujemo ono što zapravo treba da se skritikuje. Tako da jednostavno, hvala svima na podršci, a mi nastavljamo danas sa još jednim zanimljivim slušalicama. Moj put, audiofilske slušalice, audiofilski brand Sennheiser, jedan od, ako ne, možda i najčuveniji brend kada je u pitanju audio tehnika, ako možemo tako da kažemo, znači zaista vrhunski, jedan od najpoznatijih brendova što tiče sveta audiofilstva i svega vezanog za zvuk praktično, od mikrofona, slušalica, svega živog, znači zaista su jedna veoma, veoma ozbiljna kompanija. Tako da ovo su Sennheiser 560S slušalice, ovo su posljednje sluške koje su izašle iz ove kompanije. Mnogi ih hvale, mnogo je veliki hype oko ove slušalice. Ja sam pokušao da ih nabavim još kada su isto u trenutku kada su izašle, međutim cena je u tom trenutku bila nenormalno velika. Distributer za Sennheiser u Srbiji mi je tražio oko 400 evra za par ovih slušalica u tom trenutku. Pokušao sam ih naručim preko Audio Pro Artista. Nažalost, jednostavno cena je bila u tom trenutku prevelika, nisam ih uzeo. I evo sada pola godine kasnije u Gigatronu sam uspio da ih nabavim za 24.000 dinara. Platio sam ih svojim novcem. Ovo je jednostavno deo opreme, ovo bukvalno smatram kao deo opreme koji će biti mnogo koristan i potreban u mom profesionalnom radu na YouTube-u. Tako da jednostavno ovo je nešto što je meni izuzetno neophodno da bi ja mogao da svoj posao obavljam što je moguće bolje. A isto tako jednostavno želim da napravim recenziju ovog proizvoda, zašto znam da u Srbiji ukoliko ti distributer ne ustupi proizvod, nećete nikad vidjeti recenziju nečega što zapravo valja. Ovo su verovatno najbolje slušalice, barem po rečima mnogih, mi ćemo to danas da utvrdimo. Ovo su navodno najbolje slušalice koje postoje u tom nekom rasponu od 200 evra. Tako da vidjet ćemo kako to sve izgleda, da li je to zapravo tačno ili je možda malo i marketinga tu ipak, zato što opet kao što sam rekao, bez obzira što sam i ja nahajpovan za ovaj proizvod, ukoliko mi se ne bude svidio, to ćete vi prvi znati. Svako ko je profesionalac zna šta je brand Sennheiser i šta su njihovi proizvodi. Čak, ja mislim da čak i ne postoji loš proizvod koji je Sennheiser izbacio. Mislim, jednostavno ne mogu da se složim da je bilo što što Sennheiser izbaci jednostavno loše, ali može biti zato što sam ja možda malo i njihov fanboy, priznaću na kraju krajeva. Međutim, opet kažem, nećemo mnogo da dužimo, 24.000 dinara, 200 evra za par slušalica koje nemaju ni mikrofon čak. Ovo su audiofilske slušalice, znači ono što najvažnije jeste šta se nalazi ovde. Tako da, drugari, ajde da uradimo unbox i da vidimo šta se krije iza jedne ovake skupe kutije. U redu, počinjemo sa unboxingom Sennheiser HD560S slušalica. Slušalice su pre svega na slici apsolutno prelepe. Tako da, ajde da krenemo sa ovim unboxom. Da vidimo šta se ovde zapravo dešava i šta ovde dobijamo za naš novac. Ok, jedna veoma, wow, imamo cool kutija zapravo. Aha, znači ovo se okreće ovako i može da se izvuče cijela ova ideja, mislim. I može, cijela deo može da se izvuče. Ovdje su nam slušalice. Ali pre slušalice, ajde vidimo šta ovdje imamo u ovom uputstvu. Wow, ogromno, ovo je ono klasično industrijsko uputstvo, znači nema tu da mi dobijemo neke posebne brošurice. Zaista onako prilično standardno, što bi se reklo. Ovo je glavna stvar. Wow, pogledajte, vidite ovo. Ok, ovo su nam sluške ovde, dobro. Veoma normalno onako otpakivanje ako mene pitate. Znači 6.3 mm jack i ono što je jako zanimljivo, naravno ukoliko nemate jednostavno zvučnu kartu, dobijate adapter. Sennheiser se uvijek trudi da vam da adapter. Dobijate adapter sa 6.3 na 3.5 mm. Tako da,
Čak i ukoliko nemate zvučnu kartu, imate veoma kvalitetan adapter, tako da s te strane ne morate da brinete. I ovo je, koliko deluje mi kao da su pozlačeni ovi konektori. Cool, ali ajde sad imamo glavnu stvar. A to su same slušalice. Vidite kako su one odmjene upakovane. Kako je ovo sad trebalo da skine? Ovo bi trebalo da se samo skine koliko vidimo ovako. Zanimljiv način pakovanja. Pogledajte ovo, zaista. Jako zanimljiv način pakovanja, ali... Evo su naše slušalice. Evo su HD560-ice. Nema mnogo levo-desno, znači nisu skroz u tom fazonu, ali ovo... Ovo izgleda veoma lepo. Mnogo je kvalitetna plastika pre svega. Jako, jako dobar build. I ovako sad kad ih vidim uživo, kad ih ovako držim u ruci, uopšte nisu toliko velike koliko bi mislio da jesu. Onako, prilično su male. Vidimo od velura da imamo jastučiće. Vidjet ćemo koliko će trajati ovi velurni jastučići. Ali ovo koliko vidim ovde, ovo deluje veoma cool. Tako da, ajde sada da ih stavimo i da vidimo kako deluje. U redu, vidjeli ste kako izgleda unboxing. Dobili smo veoma osnovne, najosnovnije moguće stvari. I zaista sluške, ono su minimalizam. I sviđa mi se kako izgleda dizajn. Imamo ovde, naravno, ono što sam zaboravio da kažem, ovo je open back headphone sistem, znači open back slušalice su u pitanju. Plastika deluje veoma ok, zaista jako lepo kvalitete, jako lepo gošće je ova plastika, ali opet na kraju dana je plastika, neki ljudi ne vole, žele da imaju metalne slušalice, međutim, ovo je mnogo bolje, zato što ukoliko malo on duže stoje na glavi slušalice, posle nekog vremena metalne slušalice počinju da budu problem, zato što i zaista počinjete se, kočite sa njima. Tako da, ajde da vidimo šta se dešava ovde, ajde da ovo prvo sklonimo, oj, uf, kabel veoma dobar. Ono što je, ja mislim da ovaj kabel ne može da se vadi, ili možda, ne, može, ipak može da se vadi. Znači, ukoliko vam se sjebe kabel, možete da zamenite, stavite nov. Ima on, ja mislim, sistem gde može da se lokinuje sam, tako je, sam jack se lokinuje unutra i onda ne ide nigde, ne može da se čupa slučajno. Ok, ajde vidimo kakvi su. Ok. Naravno sve se čuje zašto su open back sluške, nemamo onaj sound dampening što se kaže sistem, ali što se tiče same udobnosti, malo više stežu zašto su nove, ali ovo mi se zapravo veoma, veoma dopada, velur je veoma udoban, osjećam kako mi uši nisu zatvorene što se kaže, znači mogu da čujem sve što se dešava oko mene. I iskreno ovo deluje veoma cool, ono što je najvažnije jeste da li se koliko smeta sam kabel, zato što kabel može proizvodi zvuk. U ovom slučaju ne mnogo, zapravo ne smeta uopšte. Tako da ovo deluje veoma lepo, ne znam kako izgledaju. Napišite u komentarima kako deluju kada ih nosim na glavi, da li izgledaju cool ili izgledaju sranje. Ali ono što ćemo sad uraditi, jeste da uzem ovaj 6,3mm jack, da ga ubodem u svoju zvučnu kartu, da slušam muziku, igram igre i da vidim da li su ovo zaista najbolje Sennheiserove slušalice koji su napravili u posljednjih nekoliko godina. Tako da, društvo, idem da vidim da li sam bacio 200 evra ili možda nisam. Vidimo se za koji trenutak. Ok, prošao je jedan ceo dan od kad sam uzeo ove slušalice i počeo da ih testiram. I zaista utisci su iskreno, iskreno neverovatni. Znači, ovo je verovatno najbolji headset koji sam ikada u životu. Nije neverovatno, ovo je definitivno najbolji headset koji sam ikada u životu imao prilike da koristim. E sada, pre nego što budem krenuo sa hvalospevima ovih ovde slušalica, zato što zaista smatram da je ovo nešto magično i da nikada nisam imao priliku da čujem toliko detaljan, čist zvuk koji je na svim nivoima zaista vrhunski, znači zaista vrhunski. Pre nego što to budem rekao, moram da objasnim prvo jednu stvar, šta su ove slušalice, i ne želim da se ljudi zaleću i odmah idu i kupe ove slušalice i onda se razočaraju. Ovo nisu slušalice koje imaju nešto gde možda se podešava jačina zvuka, nemaju mikrofon, znači ovo su samo slušalice, znači ovo samo uzme se i stavi se na glavu i to je to. Ovo su slušalice koje ne mogu da se koriste, mislim tehnički mogu da se koriste sa računarom, ali ukoliko ovo uzmete onaj adapter i priključite 3,5mm u vaš računar, vi tu niste uradili praktično ništa. Znači, ovo su slušalice koje jednostavno moraju da se koriste na eksternoj zvučnoj karti. Ukoliko nemate eksternu zvučnu kartu ili ne znate šta je eksterna zvučna karta, ovo jednostavno nije proizvod koji ja mogu vama da preporučim. Znači, ovo je
deo slagalice. Znači, ovo je deo slagalice. I kao deo te slagalice mogu apsolutno sa sigurnošću da kažem da je ovo izuzetno, izuzetno kvalitetan high-end deo slagalice. Znači, šta je Sennheiser sve ponudio za 200 evra u ovim slušalicama je zaista nerealno. Ja sam čitao, pre nego što sam kupio ove slušalice, čitao sam na internetu, da su ljudi govorili da je ovo u suštini HD600, HD660S, samo što je scale-ovan dole. Mislim, nije čak ni scale-ovan, ništa se gotovo nije izgubilo. Basovi su na ovim slušalicama jako dobri. Sennheiser slušalice su godinama unazad patile od tih nekih slabijih basova. Znači, sve je nekako zaokruženo. I zaista jako mi je teško da posle ove slušalice preporučim nekome neki skuplji proizvod. Znači da, postoje neke druge varijante, nekih drugih proizvođača, postoje čak i Sennheiserove sluške koji su mnogo skuplji od ovih, ali koji jednostavno ne donose toliko poboljšanje u odnosu na 560S. O tome se radi. Znači, ne znam šta su mislili kada su izbacili ove slušalice, ali zaista jedino što mogu da kažem da bi možda moglo bolje jeste eventualno su od metala, znači neki metalni frame, da nisu skroz plastične. To je jedino što bi možda doprinelo višoj ceni ovakvih slušalica. Što se tiče samog audiofilskog doživljaja, jačine i čistote zvuka koje slušalice proizvode, ja zaista vam kažem, testirao sam dosta slušalica, ovo jeste zaista na nivou sa Sennheiser 600 serijom. Znači jednostavno to je tu. To je bukvalno tu. Neki bi čak rekli da je malo bolje zašto su nove sluške u pitanju. HD600 su zaista onako mature sluške već sada. Ali generalno, po mom mišljenju, ovo je nešto neverovatno, ja sam zaista prezadovoljan. Ovo su slušalice otvorenog tipa, pre svega. To je ono što je jako bitno napomenuti. Znači, sluške otvorenog tipa, šta to znači? Znači, kada stavim sluške na glavu, kada ih stavim na glavu, nema oni pritisak, znači nema oni pritisak gdje moći da je sve oko mene onako hermetički zatvoreno, znači mogu lepo da čujem šta se dešava napolju, to je šta se dešava oko mene tačnije, ljudi koji uđu u prostoriju mogu da čuju kakvu muziku slušam, zato što je to takav sistem slušalica, znači jednostavno imaš osjećaj kao da si dalje u sobi, bez obzira što si stavio slušalice na glavu, imaš osjećaj prostora oko sebe, to je jednostavno jako bitno koliko želite da imate taj jako detaljan, jako bukvalno hiruški precizan zvuk, ne želite da imate bilo kakvu vrstu pritiska na vašim bubnim opnama, želite jednostavno da bude sve onako otvoreno i da jednostavno možete lepo, kao da ste nalazite u nekoj koncertnoj sali, takav je osjećaj, znači u koncertnoj sali i onda lepo čujete muziku oko vas. Što se tiče samo kvaliteta muzike, toliko je dobro da na mojoj zvučnoj karti sa ovim sluškama mogu da osetim kompresiju YouTube muzike. Znači, YouTube muzike osjetite kompresiju, ono šuškanje, ono, a kad uzmete flawless audio, tu je već druga priča. Znači, ono, bukvalno, sluške koje vas teraju da muziku slušate na flawless formatu, što je zaista dovoljno govori o sebi. Znači, toliko je oštro, toliko je detaljno, čujete svaki instrument, soundstage, znači svaki soundstage funkcioniše maksimalno dobro s ovim sluškama. Ok, Milane, pričao si o tome koliko je muzika na ovim sluškama mnogo dobra, ali kakvi su u gamingu su vjerojatno sranje, ali tako? Ne, jednostavno ne. Postoji razlog zašto svi veliki streameri, youtuberi i svi koji su ono iole veći i poznati koriste bukvalno audiofilske slušalice za gaming, za sve ostalo. Zato što su jednostavno toliko dobre. Gaming slušalice imaju par stvari u kojima su stvarno jako dobre, ali audiofilske slušalice su dobre praktično u svemu. Osim ukoliko ne koristite neke ono potpuno ono specifične vrste slušalice koje su samo za jednu stvar dobre, ali ove su generalno dobre za sve zato što su neutralne sluške i sve neutralne analitičke sluške. Znači sve se čuje hiruški precizno, hiruški oštro i ono u gamingu, znači igrao sam Valorant, direkcija igrača svuda oko mene, ono možete sve lepo da čujete. Nedavno sam testirao i SteelSeriesove Arctis 5 slušalice, evo na primjer u poređenju sa HD560S, Arctis malo izraženiji basovi, baš da bi mogli bolje se čuju koraci, znači ovdje su možda malo slabiji koraci odnosno na te sluške, ali verujte mi, lepota i jasnoća ovog zvuka na ovim slušalicama nadoknađuje to što je, na primjer, na ovim sluškama bukvalno ta jedna stvar više izražena nego na im ovde. Tako da, što se mene tiče, apsolutno su vredele svaki dinar. Drago mi je da sam uspeo da ih nabavim i napravio sam pravu odluku ponovo zato što je bio bukvalno poslednji par u Gigatronu gde sam kupio ove sluške.
Mislio sam da sam se možda zeznuo zato što su zaista mnogo para. Mislim, nisam se zeznuo, ali bio sam skeptičan zato što sam mislio da su više hype nego da su stvarno toliko dobre. Ali evo zaista, znači, posle celog dana korišćenja, nevjerovatno, zaista nešto nevjerovatno. Jako mi je drago što sam potrošio novac na ovaj proizvod i ovo će mi značiti, pogotovo za video montažu, ljudi, glas, sve, znači sve je dobro, dobro je, zaista nahajpovan sam. I ovo je sada cijelo, malo mi je bez veze što se cijel klip završava sa dobro, ovo je super, ovo je fantastično. Ajde kažemo nešto što je loše. Šta je loše? Loše je to što da biste mogli da uživate s ovim sluškama morate da investirate bar 200-250 euro u dobru eksternu zvučnu kartu. Loše je što i pored 200-250 euro eksterne zvučne karte sad imate želju da investirate možda još nešto dodatno da ove sluške dođu još više do izražaja. Zato što jednostavno zvuk je toliko dobar na njima. Znači kažem, ako ste audiofil, ako ste već u tim vodama, ako ste već u toj priči, već znate šta je 560S i znate koliko su dobre. Ukoliko ste neki gamer ili želite postanete streamer ili bavite se audio obradom, audio produkcijom, mislim da ovo morate da imate, da uzmete u obzir makar ukoliko želite da uzmete prave analitičke kvalitetne sluške. Cena 200 eura jeste mnogo, ali ako uzmem obzir da se ove sluške nose sa HD600 serijom koje koštaju u startu 400-450 eura, onda ste totalno okej. Okay. Jedino o čemu morate da razmišljate jeste to da kupite dodatne sunđere kada ovi sunđeri budu danas sutra propali i to je to, maltene, kupovinom ovih slušalica vi ste okej okay za narednih 10 godina, bez preterivanja, bez preterivanja. Tako da, društvo, to je to od mene za danas, jedna izuzetno pozitivna fanboy recenzija, nisam ni ja mogu da verim koliko sam ovo nahvalio, ali zaista je tako. To je to, vidimo se u nekoj narednoj epizodi. Pozdrav!